izvorno pevanje u Srba. Izvorno pevanje u Srba. Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro veče i dobro vi nama došli i ovu sredu. I uživat ćemo u dobroj izvornoj pesmi. Već dobro znate kada ja uvek kažem, dragi prijatelji, da je izvorna pesma kao čaša bistre vode sa izvora. A večeras se nama ženska pjevačka grupa izvorna, naravno, Jakljanke, želi mi dobro veče ovu sredu i dobro vi nama došli. Dobro veče i bolje našli. Slavka, ja obično volim na samom početku da kažem kako ste putovali, kako je bilo ovako usput. Dobro, nema dobro, snega. Nema snega, lepo vreme. Sad hvala i ovaj novi autoput, ide se brzo. Da, ovaj, Miloš žive, o Miloš. Da. Ja ovaj koji ga uradio. Tako. Dobro, Slavka, evo za sam početak da mi predstaviš ekipu ovako. Pa, s leve na desno. Da, ovako da. Ja, ovo je Mila. Dignim te samo zove, da vas... A neka da. Kažu svaka svoje. Kosa, Nada, prezimena, ne valjda da ne moram. Ne mora, nije bilo. Da. Mila, Kosa, Nada, mi smo ja nas tri bile zajedno, a ona da. Samo nije. Ona je nam je nova. Nova članica. Lepo, lepo. Pa obnavljamo malo to. Ona je malo i mlađa. Mlađa, jeste. Da. Na mlađima svijet ostaje. Bilo bi, Slavka, baš upravo lepo... Kad bi upravo što gospođa trenutno reče, naša mlada ta pokolenja, naša mladost, naši ponosi da nam se obrate. Pa da. Ja vjerujem da bi vi svi pomogli njima, tim lepim našim devojkama, da krenu malo sa tim bogatstvom našim kulturnim, kao što je izvorno pevanje. Da bi im pomogli. Da, ali sad ova omladina više prihvaća ovo novo, sve novo. Slabog hoda sad interesuje to. Stvarno. Više muški se interesuju da pevaju to grupno. A dok devojčice slabije. Eto. Da, uglavnom, mislim da bi trebali da volimo svoje, a tuđe da poštojemo. Da. To je ono što kažem. To je tačno tako, ali sad. Da. Dobro. A možda mi prvo da krenemo sa pesmom u vašem mjestu, je li tako? Jakanj, je li tako? Ima pesme, imate i pesme. Da. Ajde, to kao vi kažete him. Kao him. Ajmo da čujemo, može. Selo Jakanj, moje rodno mesto. Selo Jakanj, moje rodno mesto. Ja sam selo, ne bi te volila.
da se nisam u tebi rodila. Da se nisam u tebi rodila. Da se nisam u tebi rodila. Evo, dragi prijatelji, kao što rekao na samom početku, izvorna pesma je Čaša bistre vode sa izvora Slavka. Šta reći? Ovo predivno zvuči. Pa ne znam šta vi kažete, to, ja to će mogu, da odre. Ja moram da, nešto ovako iz onih mlađih dana da te pitam. Ti imaš lep, dobar glas. Da. Ja mislim kad ti to selom zapevaš da su momci poskakali. Nego šta su? Nego šta su? Odavno ja pevam, hvala Bogu, glas me služi. Da, da, ali kao devojčica. I kao devojčica. Od 15, ponovno najviše. Da, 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 pa od 15, od 12 možda, tako kako sam završila 4 godine škole, čuvam ovci i pevam, šta da radim drugo. Plete malo i tako. Tako je išlo? Tako je išlo, onda je bilo tako moderno, a sad nije tako. A kako si smela, kad ti stado pobegne, smela kući doći? Pa dobro, nisam, išla sam malo da tražim stado, pa da sad dobro, nabrči nešto i drugo. Stado nije važno. Važno da ću donijeti stado. Dolazi neki zvijevegija malo da sviruckka na ovo, do one frulice. Da, dolazi, dolazi, ali slabo umio da sviraju. Slabo su svirali. Dobro, kaži mi samo na početku, kako su ta, u to vreme, evo da se malo vratimo, ta prela izgledala? Izgledala su lepo. Pravo da ti kažem da je to sad skoro i zaboravljeno. A baš upravo? Da, skoro je to i zaboravljeno. Izgledala su lepo. To se onda skupljalo puno, puno, pa prede se kod jedno, veće kod jednog, pa drugog, drugog. Obično je bilo ovako subotom uveče, pa da bude igranka, pa i tako. Eto, prelo se onda sve i svašta, i vuna, i težina, i kućine neke, ko ne umije da prede ono lepo, prede one kućine, ono nema da, kao, da, eto da, da, da. Da. Tako I onda tako, od prede se do 12 sati, prede se, od 12 sati je igra, pesma, pa sad ljubav, ko pa, šta se, ala mati ko šta lati. Da, tako je, ako se ugasi onaj fenjer. Dobro, no, vidje. Petrolejka, evo. Pomrčina je napolju bila, nije imala svetla ko sad. Bilo je sve i svašta, da, sad toga nema, stvarno mislim, ima. Lepa vremena bila. Pa dobro, pa. Da. Kažem, lepo se ovako nekad i podsjetiti. Dobro bi bilo da ta naša mladost, naši ponosi malo čuju malo od vas kako se to nekad. Pa, čuju, pa, svakako čuju. Samo, ne shvataju. Sad nema ne prihvataju. Nema sad Bog, toga. Ja se nadam da će ipak vrat svom korenu. Da. Televizija Duga je inače poznata po tome da, dragi prijatelji, da uglavnom Televizija Duga gaji taj naš koren, da znamo ko smo, da. Šta smo i odakle smo. Možda će vremenom i oni početi pevati sad. Pa, naravno, to je to naše bogatstvo, izvorno pevanje. Dobro, Slavka, rekao sam da imaš dobar glas, lep glas. Hvala lepo. Da, da to kroz selo lepo zvuči, momci poskaču odmah kada je Slavka peva, znaju odmah, čuje. Ali, jeste oblačila neka možda i suknja, pa malo kroz selo? Pa ja suknju ceo vek nosim, ne nosim pantalone, ja sam staromodnija žena, bre. To sad ovo mladina nosio, ja suknju nosim uvek. Mi smo kao mlade. Dobro, možemo mi sad čujemo kako to izgleda kad ti obukla sam suknju pa kroz selo. Ajde, možda čujemo pesmu, može? Može. Obukla sam suknju i... Opanke, ga se setim, da se setim, moje stare majke, da se setim, da se setim. Oh, yeah.
proći ću kroz selo i jeleko mi jeleko srno navezeno i naše majke, kad su mlade, kad su mlade išle na igranke, kad su došli do toga, ni granke toga, ali ima, kad se kaže ovaj, kuće rodne, pa tu no, bude i jabuka, šljiva. Tako je, da. A sad možda to i nema. Na puno mesta, nažalost, i nema. Da. Nekad se to nosali, da. Brali. A vaš kraj, u stvari, više po malinama. Malinama i šljivi. Jakljanka. Da, to je. Znači šljiva. A kad se organizuje pečenje, tamo dođu komšije, malo konzumenti? Pa dođu, kad ima, ali Boga mi nema ko da razredilo se. Ono, sećate se kad se pekla rakija, kako se pekla rakija? Pa onda ste dole, pa ste malo krompirića, pa kajma krompirija, pa pogača. Onda nekako rakija bolje klizi. Pa i pršotice, pa slaninice. Aj, sve je to bilo lepo. Dobro, ima to i sad. Ali ređe. Ljudi koji peču rade to, svakako ima da se peče. Ko ima, jest. Slobodno kažete, uključite se. Da, uključite se, nemojte. A, slobodno? Da. Ko ima, skupe se uveče, peku rakiju i tako piju i krompire stave, peku. A ono žuti, kod dukat neko krompirić, pa kajom kod gore i što vi kažete sirapa, miline. To je. A kažete mi, kada je u pitanju nekad, moramo da se vratimo, pošto je izvorno pevanje, mi hoćemo da što više i upriličimo našim gledalcima kako je to nekad izgledalo. Kako se, na primjer, u vašem kraju kad se skupljalo za svatbu? Ja? Evo, kako se to, seća se kao devojka Slavka? Pa, sećam se kako. Prvo se, kako će se raditi? Isprosti se prvo devojka. Dobro, to već znamo, momak i devojka. Nego skupljaju se svatovi. Dolaze svatovi, pa tu ide, pa se zakite svatovi, pa onda se kreće, ide prvo barjaktar, muštulugđija i tako to. Idu svatovi po devojka. Onda su bili konji, sad su auta. Sad se to i ne vidi. Da, ali onda su bili kao konji. Bilo i pešice. Pa dao u selu, kako je nešto. Po 2-3 sela, 4 dalje. Pa 3-4 kilometra ideš po mladu. Pa kad smo išli za jelu tamo, znaš koliko je bilo, imalo 5-6 kilometara peške. Pa smo Mirko se ženio tamo kad smo išli. A kolona i... Kolona, sve to peške ide. Gruva, to samo. A sad ukoljima ne čuje se baš bubnje nešto. Da, i sad prave obično salama i to je to. Da, onda je bilo divno pod šatorima, je li tako? Nisu bile ni šatre, bre. Kakve šatre? Sopro, onako, gdje se šatre? Da, postavi se, je li? Da. U dvorište, je li? Nekad pokisne, nekad... Pada kiša i sneg, Pada kiša i sneg, ali... Ali jedva pokupimo, ja i Slavka, kad smo bili... Raspoloženo, kad smo ja i Slavka bili jašće na jednom mjestu, kiša pala, jedva stigli da pokupimo ono stvari. Kod Borjanika smo bili, znaš, sjećaš. To jeste, stvarno nekako ljudi... Ali dobro, sad je to malo svedeno na...
Dobro, idemo mi, kažu, ispred kuće rodne da vidimo. Da, to je malo za dijasporu, ajde da mi stojimo. Nije samo dijaspora, ima i koji su tu po našim gradovima. Naprimjer, koji su i po našim gradovima, pa neka dođu posete, ali više. Dobro, da čujemo. Ispred kuće rodne obrasla je trava, u njoj nikog nema da živi ni spava. Ispred kuće rodne obrasla je trava, u njoj nikog nema da živi ni spava. Kad brate i jelo i pilo, bila kuća puna, lepo se živilo. Tu se nekad brate i jelo i pilo, bila kuća puna, lepo se živilo. Moj, aj majka stara, otišla sam i ja, kuća se zatvara. Umre otac moj, aj majka stara, otišla sam i ja, kuća se zatvara. Samo moje srce za njime uzdiše. Na rodnom imanju nikog nema više, samo moja duša za njime uzdiše. To je to ono pravo, da. Da, da, da. Moram da pitam u vašim krajima, ima li oni, sveći se vi, rabači, ali... Da, ima, ali slabo, samo traktoristi. Nema više ni volova, ni konja, ni vola, ramena, gola. Samo traktori, kola i tako. Ne, ja ne znam, u našem selu, ja ne znam da li ima pet krava u selu. Nema. Pa kako? Selo je veliko, pa ne. Nada je jakan veliko selo, to se čuo da... Šta je prvo problem je, omladina je otišla. Da. Sve stari ostali. Stare umiru. Neka pričam. Stari umiru. Ja recimo imam decu, deca žive na strani, ja još sam u toj kući, nekad je bilo 30, naš pet kuća dole. Danas sam samo ja sam. A ja? Da, i znači ja kad dole koju godinu, znači to je pusto selo. Dobro, i nema ko, na primjer, ovce da čuva, ali zato mi možemo kroz pesmu da čujemo. Može. Ajmo, čuvamo ovce pa da vidimo šta kaže. Čuvam ovce od kako sam dete. Nikom nisam učinila štete. Nikom nisam učinila štete. Kad mi juče dolazio mile, ovce su mi bile.
bake mile sa mnom razgovaro. Komši, komši, ja ni ovce pozatvaro. Komši, komši, ja mi ovce pozatvaro. Mojko, moj komšija, koliko tražiš para? Da. Zato je to. Zato je pozatvaro. Zato je ovo zatvaro. Ona malo muši da pokoji. Kako to izgleda. Bolje kaže zatvori pa će ona doći sama. Pa će, morat ćemo da pregovoramo. Da, mora. Da. Ako ovce nazad, ti moraš ostati. Da, naravno. Kažete mi, tamo se bilo na tim prelima, verovatno i plelo se i... Ma ja šta je, jest, plelo se. Sva šta je se radilo. Na prelima je se obično prelo, a to je... Zove se sjeđenje. E, dobro. Svako donese šta će da radi. Ona možda štrika, ova hekla, ja predem, ona prepreda. A vi kućinu? Razno razni. A vi sad... kućinu? Je. Kućinu. Uglavnom, znači, nađe se neko... Uglavnom, neko nešta, posao, neko da? Nešta da mome, da. Ima tako. A momci glede? Momci glede. I pevaju. Da, dobro. Momci glede i pevaju i pijockaju. Ja, da. Zadirkuju, zadirkuju. To je bilo, jeste, da. Tako jeste. Je, Slavka, da. Lepo vidim, stvarno, izuzetno te glas služi. Lepo. E, da vidimo kako ste prošli u nedelju. Da čujemo gdje ste išli. Čuo sam da ste išli na takmičenje. Nije bilo takmičenje, bilo je revijalno. Revijalno, odlično. Da. Ali super je bilo. Koliko je bilo grupa? Pa bilo je, Boga mi je, bilo je sigurno 15-ak, 16-ak. Možda i više. Možda i više, možda i više. Bilo je i... Bilo je prelepo. Ako si ovako pevala, nema tu šta. Ma ja mislim da jesam obožena. Pa nema, pa znam ja. Znam ja se sad. No, ne ode svaki put isto. Da, da. Nekad omane. Pa dobro, pa desi se. Pa desi svaki se. Pevač, pa malo grlo, ali se zato potraže i bolje se peva. Jes, jes, ovo je, ali sad eto. Ne smijemo. Ne, naravno, naravno. Dobro, a kaže, berem ružu... U ruci mi bene. A kad, jel, pa nemoj tako, Slavka, molim te. Pa šta ćeš? Pa treba, treba je zalivati. Pa treba zalivati, ali da to... Čućete mi u pjesmi. Čućete u pjesmi što vene ruži. Dobro, izvoli. Berem, berem ružu, ruci mi vene. O, me
izbog, izbog druge ti mene ostavi, izbog, izbog druge ti mene ostavi. Što ti druga sada usne pruža, što ti druga sada usne pruža. Drugu, drugu ljubiš, ostavljaš mene, moje, moje srce za, za tobom vene, sad ovako, da kažemo mi, što se tiče ovako lepog pevanja, Slavka, vidim ja da glas tebe dobro služi i mogu vam reći da imate velike pohvale. To mi je Radosova iz Veli Rada rekla, doće jedna pevačica Slavka, kaže lepo, peva, odlično, izvorno, hvala lepo. Hvala, hvala, pozdravljam na nju za to, za komplimente, za sviju. Pozdravljam i imam stvarno poruke da imam dobar glas od puno koje kuda gde učestvujem, lepo, imam dobru i grupu. Da, i lepo izvorno pevaš i lepu grupu, da, to mi je isto. Da, ja, i stvarno mi je drago mi što si večeras ovdje sa nama. Pa stvarno, dobro, meni je drago, hvala. Gledas, i da se naši gledalci uvere. Dobro, idemo hvala sada da vidimo kako taj vetar duva. Ajde, dobro, podnoži. Moram podnozati malo. Dobro, dobro, što je bitno, da mi vidimo kako taj vetar duva goru da polomi. Evo, lepo da to... Bova mi divu kad one, jel dure? Ja šta, pa znaš, vidiš šta tamo preradilo. Vobara i drveća i lupa i auto i sve. Gadno je to. A to je to blizu Zlatibora gore, jel? Ma ja, dobro, ja blizu Zlatibora, to je gore, naš taj bradoviti kraj. E pa, dobro. Ja. I kad grune vetar nema. Da. Dobro, da vidimo kako to duva vetar, da čujemo. Vetar duva, vetar duva, goru da polomi. Vetar duva, vetar duva, goru da polomi. Nećemo ponavljati. Pita, dragi, ljubav da obnovi. Pita, dragi, pita, dragi, ljubav da obnovi. Da si, dragi, da si, dragi, odavde do neba. Da si, dragi, da si, dragi, odavde do neba. Tvoja lažna ljubav i ne treba.
treba. Tvoja lažna, tvoja lažna ljubav mi ne treba. Ljubio si drugu kod ovaca, ljubio si drugu kod ovaca. Rekla mi je čobanica noca, rekla mi je, rekla mi je čobanica noca. Odala. Naravno. Slavka, ja slušam cijelo vreme, a znam da i naši gledalci uživaju pored malih ekrana. Divno izvođenje, stvarno imate predivnu grupu. Neko uživa, da, neko i ju. Pa dobro, ali ovo neće odbaciti televizor. Mogu reći da emisija je izuzetno gledana širom sveta i uživaju i po svake emisije me zovnu i neko nekog prepozna familija. Ovo, da. Mnogo puta su zaplakali, videli, pa se setli te divne naše izborne pesme. Da. Ajde vidimo sada kako to čuvamo ovce. Može. S tobom izgleda ne vredi ni priča, samo pusti, kaže Slavku, sam da peva. Nema ni... Izvolite, Slavka. Čuvam ovcu u polju kraj džade, prođe pošte i u polju pošte radi. Ajde. Da vidimo. Čuvam ovce u polju kraj džade, čekajne dve godine cele.
jel? Ode Mile, nekad bilo, nekad je bilo lepo. Nekad je bilo lepo, da, ispraćaj, jel da, tako? Da, ispraćaj, pa lepo, pa. Dođe pismo, sad je preko ovih vragova. A devojka čeka pismo. Jeste, joj, pa nikad sam poštara se pogledam, što sad poštara kaže. A devojka ističa, traži poštara Milete, kako radete? Rade poštara, dobro. Ja, koji najde. Da, on nosio poštu, a ona otvori pismo. Pitaj tamo njih malo nešto da je. Dobro, gotovo mi se, polako smo. Gdje, otvori ono pismo, je li tako? I ono, on vojnički miriše lepo. Da, ona kaj kaže, Vita Jela, Zelenbor, ja te volim majke mi. Čekam brzi odgovor. Tako je, bravo. Vita Jela, Zelen Bor, čekam brzi odgovor. Tako, kako ste vi to brzo odkapirali? Da, pisao, pisao ona pisma, normalna stvar. Pa dobro, pa vi ste pisali, naravno, vojniku svom, tako? Da, da. A vi? Pa naš, svi smo pisali, pa naravno. Pa bi ja služio vojsku. Neko vojniku, neko bratu, neko. Ja nisam pisala, moj od mene malo stari bio. On je služio vojsku, sam ja još išla u školu. Pa dobro, pa dobro. Da, halo. A dobro, ostale, evo, koleginice su tu. Da, da, nekako. Imali su svoje, pa da. Drago, ko su služio vojsku, nema. Ali dobro, pisala sam sin kad mi bio u vojsci. A naravno. Pa, normalno, sve jedno je to. To je još najdraže pismo. Dobro. Evo, polako, nekad sigurno bilo. Stigli smo do samog kraja. Jesmo. Večerašnjeg izdanja. Vi ste otprati pesmu, ovaj, Pupkaj puta, Bagrem stari, jel tako? Možete pozdraviti brzo koga, izvolite koga. Ajde, znate što, ja bi ovom prilikom pozdravila moju rodbinu, prijatelje, komšije i svi koji nas gledaju. Nek su živi i zdravi, nek nastavu da nas gledaju. Tako, nek uživaju dobro i lepo izvorno pesmu. Slavka, izvolite. Ja pozdravljam svu moju porodicu, unuke. Prvo sina pozdravljam snau, snaje od unuka, unuke, pravunuke, imam ja njih puno da ne nabrajam. Onda pozdravljam, imam inostranstvo, imam sestru, imam u dijaspori, moju surodbinu u dijaspori. Sve grupe širo. I da uživaju, da uživaju i da se družimo kao što smo do sada, da bome. I moje drage prijatelje, sve, ko mi je prijatelj, pozdravljam ga, ko nije, opet ga pozdravljam, neka je zdrav. I tako. Izvolite. Da. Da. Pa tako ja pozdravljam moju porodicu. Prvo moje ćeri, zetove, unučad, pravnučad, komšije, prava, prijatelje. Ona prava podrška, što se kaže. Prava podrška, sve. Prijatelje koji vole čuti za mene, svu rodbinu gdje čujem, imam ja preko rad, granice tako, ja druge sve rade. I ja pozdravljam svoju porodicu prvo, onda pozdravljam familiju, rodbinu u Jaklju, odakle smo mi i potekli i zovemo se Jakljanke. Tu sam se i rodila i to mjesto volim i ostaću da ga volim dok sam živa. Pozdravljam sve pevačke grupe. Rodno mjesto i zaviče se u srcu, uvijek nosi, možeš god hoćeš, uvijek u srcu. Rodno mjesto ostaje. Pozdravljam sve pevačke grupe. Da, hajde, hajde. Sve pevačke grupe poznam i da se družim, pozdravljam i da se družimo još dugo. Pozdravljam vas što ste nas pozvali dugu, što ste nas pozvali da se družimo i tako. Svako, htjela sam nešto za kraj. Htjela sam da pozdravim moju jednu što je odsutna je, bila je prošli put. Dobro. Nešto nije bila, ima nešto kod lekara, nije mogla, nju najviše pozdravljam. Pozdravljam sve moje prijatelje sa Fejsa, imam ih puno. Dobro, lepo. E, tako. I ja pozdravljam sve moje Jakljane. Vi se pripremite ovaj pesmu za kraj, da. Pokraj puta Bagrem stari, a mi, dragi prijatelji, vidimo se 7 dana. Ostanite za vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Svako dobro, prijatno i u zdravlju, zdravlju se gledali. Izvolite pesme. Pokraj puta Bagrem stari uveno zbog ljubavi na njegovoj staroj kori urezano srce stoji. Na njegovoj staroj kori urezano srce stoji. Stoji srce spomen stari da govori o ljubavi, kad smo nekad mladi bili i pod Bagrem dolazili, kad smo nekad mladi bili i pod Bagrem dolazili. Sada Bagrem u samoći žali naše
divne noći, žali noći, žali dane, iz mladosti naše rane. Žali noći, žali dane, iz mladosti naše rane.